Pozdrav ljudi moji, dobrodošli u novu epizodu. Danas ljudi moji, danas ćemo da snimamo jedan klip kojeg sam mislio da nikad u životu neću snimati. Danas njoj kupujem stvari koje god ona želi i koliko god može ponijeti. Znači koliko možeš ponijeti, toliko kupuj šta hoće, može. Igračke, bilo šta god se sviđa, može. Može, koliko ćemo lajkova na ovom videu? 50.000, čuli ste ljudi moji, tako da opalite like na ovom videu ukoliko želite da još nešto zajedno snimimo. I predlažite dolu komentar šta to želite da snimamo. Tako da, možemo da krenemo, kiša pada inače, tako da mi idemo unutra ćemo da kupujemo, nećemo napolju. To je logično, hajmo. Ćao ljudi. Jeste spremne? Jes. U stvari nije ti neš ništa dobiti, ova će mala da dobije. Ja znači... Nema od tog ništa, znači, ne vrijedi tu, neću ništa kupiti. Šalim se, ajde ovako. I Marina će da dobije jednu stvar koju bude htjela, jel može? Može. A ti šta god eto hoćeš i možeš ponijeti, tebi ja ću to kupiti, jel može? Uglavnom ja ću vas da snimam, znači mene tokom ovog videa nećete vidjeti, tako da ljudi moji vi lajkujte ovaj video. Vidjet ćete kad bude plaćao. Je to ja, bar ćete mene čuti, hajde nema veze. Uglavnom možete krenuti, evo vidi koje su ženske stvari iza. Jer što nisi muško, da vidi kakvi muški dobri stvari ima, pa da se i ja igram čovječe. Možemo mi kupce neke otiće. A, otiće, nećete. Šta ste vidjeti, Malina inače samo pomaže. Hoćeš to, Ajla? Ne. Nećeš? Hajde onda biraj šta ćeš, hajde da se više ne zazamo. Hajde, hodaj. A ona je već, ja mislim da ona već zna šta će se uzeti. Ona je na wish listu. Ona koliko ovdje puta bila, već, samo je čekala ovaj trenutak. Maža ovo. Šta ti je tu? To je nešta za kosu. Za kosu? Ja. Češalj koji češalj i kosta i kosa. Čekaj, izvini Mirko, zašto Boga ti služi češalj? A nisam vidio, uglavnom ovako, ajde, svaku stvar koju uzme, znači za svaku stvar vi ljudi moji opalite 5000 lajkova. Eto ga, tako da uzmi što više stvari, ujoj nemoj, bit će skupo. O, ne, to ne može, to ne može. Pa ne može, ali da i natovarimo da se ponese. Okej, ti si znači uzela to, a Marina ništa, logično da nije ništa uzela, idemo dalje. Šta? E, hoćeš nešto za školu? Mislim da bi to dobro došlo, a? Hoćete možda društvene igre neke? Ovdje su vam. A? Ovo je dobro. Ovo? Ma šta ćete ovo? Ovo je neka muška stvar, to tebi ne treba. Ovo. To je dobro. Sviđa se, a? Ne znam, ajde, šta misliš, šta bi mogla? I, znam šta si htjela. Htjela si čovječene ljuce. Hoćeš čovječene ljuce? Piraj. Ni, ništa vas kao nisam čuo. A, ipak si uzela Frozen čovječene ljudice. Dobro. Ovo definitivno nije moj video. Oh, fuck. Šta si vidjela? Moj brat je imao ovo. I Tara nam ga razbio, odšao kon na kući i slomio. Hoćeš helikopter? A, mislim ja veliki. Nećeš, aha, ajde dalje, ajde biraj šta ćeš dalje. Ništa, nije, nemo onek, ona bira. Ništa, ja neću dobiti ovom. Izgleda da ti ništa. Bukvalno ste različite, ništa se tebi ne sviđa što se njoj sviđa. A tebi se sviđa, sve se meni sviđa, tako? Jest. Pa malo prije ste tu bile, šta sad hoćete? Šta vam se to svidjelo? Wow, ja bih htjela. A šta je to? To je... Ovo izgleda se ti već mučiš, znači neće ti moći puno ponijeti sigurno. E, ljudi moji, mislim da je ovo bukvalno raj. Aj, vidi ovo. Za njihove oči. Ajla, vidi ovo. A ti bi da pjevaš, a? Ovo ti je dnevnik sa ključem, da ti niko ne može čitati što pišiš. Pa je li taj sa ključem? Jesu ovaj. Pa i ovaj je. Aha. Pa i ovaj, ali viš ovaj malo ljubičas, to je malo pink. Vi, ostavi to pjeva, dobit ću copyright, čovječ. Ajmo dalje, ajde, ustante, znači to je nova stvar. Marina, ostav tu. Opet Marina ništa nije dobila. Ok, ajmo dalje da vidimo šta vam se dalje sviđa, to jest šta ti se dalje sviđa. Ko je? Šta je tu? To je LL kuglica. LL kuglica? Ja. Ljudi moji. Ima LL, ovo što mijenja boje, LL. Šta je sad tu? Što mijenja boje, nešto je ugledalo, nemam pojma. Ja ne znam šta je to, to nije moja generacija. Neka kugla, nemam pojma ni ja šta je, tu hoći. E, uzima bukvalno sad taktik, ne ide na taktik, uzima male stvari. Da može što više da pone. Ajmo dalje. A, napokon nešto korisno da gledate, škola je počela, znači trebaju vam sveske, jel tako? Mogu ja dobiti jednu svesku za fakultet? Hajde, može. Može dvije? Ne može. A sad bi Spider-Man. Ja ti dam ruku, ti hoćeš nogu. Jel to tako? Nemam pojma. Hajde, šta ćeš?
Frozen svesku. Aha, ti si već odabrala, dobro. Samo uzmaj te stvari, neš ti moći više puno ponijeti. Ti Marina, šta ćeš ti? Jedan fun fact, sve moje sveske na fakultetu su... Šta vam je to toliko bitno u Frozenu, molim vas. Aj, nema veze, eto ti si odabrala, ali tako? Aj, ti si odabrala, ha? Hoćeš ti malu možda? Tebi ne trebaju velike. Trebaju. Ajde, uzmi, znači, so i biber. I biber. Ok, ajmo dalje. I moje stvar ćemo na nju. Može, to će biti teže da ponese. Aaaa, joj. Šta si ugledala? Ko sam ona svesku ugledala? Šta je to? A, badminton. O, može, to meni nek treba. Dobre, velika je stvar, znači ti se već mučiš da to poneseš. Ok, ajmo dalje. Zaboravila sam najbitniju stvar. Šta si zaboravila? Sinalko! Ojoj, kako si to mogla da zaboraviš, idem odmah po sinalko. Ajde. Uav, ja bi ovaj. Plavi, aha, ajde. Ne možeš da dohvatiš. Evo, Marina će. Aha, Marina je tu da pomogne. Marina slušam da dohvatim. Eto ga, znači sinalko. Hoćeš još sinalka? Ne. Nećeš. Hoćeš ovaj veliki, uzme ovaj veliki da ti to sve ispadne. Šalim se. Hajmo dalje. Znači, uzela si sinalko, najbitniju stvar. I nema ti više igračaka, aha, je li tako? Hoćeš još igračaka? Ajoj. Šta ti kažeš na to? Ništa, moram. Nešto smo zaboravili. Zaboravili? Sam to planirali, šta ćemo kupimo? Pticu! Kako pticu? Pticu. Pravu pticu, nema ti ovdje zoološkog vrta. Nije prava. O, hvala Bogu, može bilo koja, ja sam da nije prava. Okej, ajmo ponovo kod igračaka. Joj, ljudi moji. I... Šta? Mala kaže, ne mi ufati ovu. Koje, šta? Ovu, jel? Šta je to? Aj, pa zanimljiva je, jednorog. Jel to leti? Ptica jednorog. Jel to leti? Ja. Fly unicorn. A, pa vjerojatno leti ako je fly. Ništa, aj, stavi to na nju, mislim da se ona muči. Mislim da je to to, a? To je to. To je to. Ne može ona to više ponijeti. Ve, da hoće joj ispasti. Da hoće joj ispasti, da to ništa ne ponese, aha. Ne. Ne, stavi ovo. Može li to, a? Ti skoro pala. Aha, na kasu. Nemoj ovam, ajde dođi neku. Koja je skoro prazna, znači. Ipak smo stavili ovo čisto da njoj malo olakšamo jer je ona završila. Pogledajte u ruku, daj crveni se. Aj, jadna. Uglavnom, znači, evo, to je sve što je ona mogla da ponese. Mogu ja nešto da ponesem, pa je logično, znači nešto i za mene, ha? Jel' tako? Koliko se okupirala igračkama da je zaboravila na slatkiše. Jel' ti žao? Ovamo je auto, ovamo. Nije ti žao, a? Drago ti je što skupila sve tu. Aha, okej, gotovi smo, idemo kući, znači uzela je sve što je bilo da potrebno, što je mogla da ponese. A, odmah ti lol, hoćeš da otvoriš lol? Može. Hoćeš ti s njom da otvoriš lol? Neću, ja nisam ništa kupio. Što lažeš da nisam kupio? Ne lažem. Laže, vidio je oči. Ne lažem, bogam. Kao, a sveska? Jaj! Eto, vidite vi ovo, ljudi moji. Gdje ima ljudi? Nego, ajde Ajla otvori ovaj lol. Ajde, otvaraj da vidimo šta tu ima, šta je to toliko skupo, ljudi moji, pa je li moguće? Jel to stvar? Ma, tu znam, vidio sam po YouTube popularno nešto. A, to ništa ne vidim. Gore malo podigni. Tako. Ok, već smo dobili neko pismo. Pismo? O, dobit ćemo lupicu, sačekajte ljudi, da dobijemo lupicu. Šta je ovo? Ovo se nešto... Sačekajte, da dobijemo lupicu. Lupicu. Aha, tu kao polako otvaraš jedan po jedan dio i kao ja dolaze ti neke stvarčice. Daj malo gore da ljudi vide. Opa. Ona zna. Ode jedan sloj, ajmo dalje. Šta je sljedeće na redu? Hoće li odavde nešto izaći, ljudi moji? Jel moguće, od sam... O. Evo lupici, sad ćemo vidjeti. Šta ćemo vidjeti? Okej, ovdje ima neka vatra, hajde vidjeti. Da vidimo. Aha, ne znam ljudi moji da li vidite ništa, ali kao... Ovdje se ništa ne vidi, kad se stavi ovo, vidi se vatra neka, vidi se pikado, je li ovo pikado? Nemam pojma, uglavnom, hajde da vidimo šta još ima. A ljudi, ja sam malo takav dnevnik. Nije ovo toliko loše, zanimljivo, šta je ovo? Ajde, ovo ti treba da dobiješ, ove neke lutke, jel? Ja, lutke, samo jedno. Evo ovdje neka lutkica izgleda. Ovo je nemoguće. Nemoj sad otvarat lutke. Što? Dobili smo lijepu torbicu za malu bebu. Ajde. Aha, hoće da otvorim. Šta je ostalo? Samo dva. Ljudi, Ajla otvorila od prve nirko od treće. Evo ga. Put. Ona je sružna. Šta
šta je ovo? Ima glitter, rastu u kosu i glitter raste. Glina rastu u kosu. Šta je ovo? Aha, da imamo koju zdobila. Koju sti... A, ova ružna ovdje, ova. Šta radi? Lil Kawaii Queen. Aha, vidiš, pa već ja torbu, ona bukva... Nije ovo torba. Stane u torbu. Ona treba da stane ovako u torbu. Sam sekund. Evo ga. Stala je u torbu. I šta je ovo ovdje? Šta se ovdje nalazi? Aaaa! Nema puno. To je njena mala torbica. O, ja mislim da je to ljud moj otvorila, jesi sve otvorila. Sljedeći video treba da bude ti kupuješ sebi sve što možda poneseš. O, može. Ču ja kupujem ali igračke, sebi. Ali igračke. Odakle mi pare? Bože, sačuvaj ljude. Hoćete vi meni kupovati sve što ja mogu ponijeti, ha? Ako može, ovamo desno. Može? Šta si dobila? Unkes. Wow! Jesi sretna? Ovo je jedan od najboljih. I šta se kažem? Hvala. Kome hvala? Bratu. Nerkiću. Ovo je jedna od najboljih lutkica i to s gliterasta. A Nerko kaže da je ružan.